Vanserijski talenat. Fudbaler oko koga su se 1964. godine otimala četiri najveća kluba tadašnje Jugoslavije. Golgeter koji je za Crvenu zvezdu odigrao 277 utakmica i postigao 156 golova. Sve je počelo kada je kao dečak Stevan Ostojić od svog oca dobio jednu od prvih fudbalskih lopti u Jugoslaviji. To je osjećaj nezaboravan. To je osjećaj koji će trajati mala i kad umrem. Ta misao i taj trenutak je, kažem, nezaboravan. Moj otac je bio željezničar, putovao je za vreme rata po celoj Evropi, tako reći. I mi smo u Subotici prvi bili ti, moj brat i ja, koji smo dobili pravi fudbal. Ali to onaj sa ušnjiranjem. I brat i ja, bez obzira kakve smo imali sposobnosti te ljudske, sportske, fudbalske, ipak nam je ta lopta, pored toga, najviše značila, jer su svi trčali sa nama. To je bio lep osjećaj. Još je bio lepši osjećaj kada je moj otac, posle toga, kada je video šta je uradio sa tom loptom, doneo još nekoliko lopti, pa smo podelili po krajevima u Subotici. I kada smo to uradili, onog smo pravili prvenstva. Subotica je imala, devet kvartova. Iz tih devet kvartova su imali po ekipe i na jednom terenu koje se zvalo Libo Legelo, tamo nije bilo ni golo, ništa. Mi smo stavili naše stvari koje smo skidali i tako smo igrali turnir. I verujte mi da na tim turnirima su dolazili gledoci da nas prate, da nas gledaju, pa kad su čuli to iz klubova, oni su dolazili i odatle odvodili nas da igramo u ove prane klubove. Sa 15 godina, kada je počeo da igra fudbal, našao se u ulozi golmana. Nije mu trebalo mnogo vremena da odloži golmanske rukavice i zauzme mesto centarfora. Direktor kluba, naš Momir Mijatov se zvao, došao je na utakmicu, a omladinci su igrali predigru. A tada je bilo da 3 godine deca od 16 do 19 igraju za podmladak. I ja, pošto sam ja branio, i dolazi direktor na stadion i gledao je nekoliko minuta. I pita, ko je ono dete tamo na onom golu? A on je kao što je Icekov brat. A Icek, on Ivan se zove, a su ga zvali Icek. Kažete treneru da taj mali ne brani više i nek ide da igra centarfora. I tako je moj trenutak bio da sam ja, umesto da budem golman, postao centarfor. Put do dresa Crvene zvezde za njega nije bio lak. Veoma težak. Mene su u mojoj karijeri uvijek dešavale neke sitne aferice. I na kraju je bila ona najveća, kada sam iz Radničkog Niša prelazio u Crvenu zvezdu. Ali interesantno je, vidite, po onome kako sam ja osjećao i kako su ljudi govorili o meni, i oni su se iznenadili da ranije ja kao igrač nisam iz Subotice prešao bar u Novi Sad, ako ne u Beograd. Da sam morao i Novi Sad i Beograd da prođem i da odem u Radnički Niš. I tamo sam počeo da igram 61. godine, prešao sam iz OFK Subotica, to je bio moj prvi klub, drugi klub je bila Radnički Niš. I tamo sam veoma brzo, da ne kažem vratavljenom brzinom, postao igrač.
publika me zavolela. Ja sam se trudio da ih, da opravdam taj moj dolazak. Za svu sreću, postao sam i golgeter Radničkog Niša. Na leto 1964. godine interesovanje za mladog golgetera pokazala je Crvena zvezda. U prelaznom roku, pre prelaznog roka, zainteresovali su se mnogi klubovi, među kojima i Crvena zvezda. Zvezda me oduševljavala sa igračima, da ne kažem Rajka Mitrića, Bore Kostića, Šekularca, oni su igrali u Subotici, ja sam gledao Spartak i to mi se svidelo. Ta individualnost, ta kreativnost. I mene kao dečaka su govorili kako sam kreativan, kako igram fudbal za dušu, publike i tako dalje. I Zvezda bi se strašno svidele, taj način igranja fudbala mi se svidio i zbog toga sam ja odlučio, bez obzira što sam u tom trenutku i u tom prelaznom roku, mnogo bi bolje prošlo da sam otišao u bilo koji drugi klub, a ne u Crvenu zvezdu. I ja sam se odlučio da dođem u Crvenu zvezdu, što sam je voleo, zavoleo. I te 64. godine sam došao i bila je jedna od, kažu ljudi, najvećih afera. Nisam dve godine igrao u futbal. Ja sam otišao 64. godine u vojsku, godinu i po dana sam bio u vojsci i 66. godine u martu sam vratio se iz vojske. Mesec dana trenirao u Crvenoj zvezdi i prva utakmica mi je bila protiv Napolija iz Napolja, gde je Crvena zvezda ovde pobedila 2-0 ili 2-1, sad ću vas slagati. Ali prva utakmica, prvi gol i to glavom sam dao novom ovde golu gde se izlazi napolje na igralište. Tako da i tu počela karijera odmah da vide da nisu pogrešili što sam ga uzeli. Ostojićev prelazak u Crvenu zvezdu i danas nosi epitet jedne od najvećih afera u jugoslovenskom fudbalu. Tačno je da sam ja potpisao samo jedan ugovor. To što ljudi govore, tu ima iz Partizana ljudi pa će reći. Ako su korektni i pošteni, ja nikakav drugi ugovor nisam potpisao. Jedini ugovor koji sam potpisao je sa Crvenom zvezdom. E sad, digresija jedna. Dolazili su kod mene u Suboticu, u jednu prašnjavu ulicu gde sam bio oženjen, gde mi žena stanovala, iz Partizana ljudi. Nije sad bitno da ne spominjem ko je sve bio i zbog njih i zbog te situacije. I ja nijednom odluku moju nisam teo da menjam. I ostao sam u Crvenoj zvezdi i tu se sada iskomplikovano, jedna uprava, druga uprava. I došla je situacija da su me okaznili sa godinom dana odigranja. Ja sam trebao da odigram jednu utakmicu za reprezentaciju Jugoslavije na igralištu Partizana, a bili smo na pripremama dole u sportskom centru i dolazimo autobusom i neki ljudi koje sam ja poznavao jer su bili sa mnom razgovarali, uhvate u kola Volkswagen, ubace iza Slovenije. I ulazimo mi, nismo jeli ništa, i ulazimo mi, a to je već večer bilo, toliko smo putovali, i već ulazimo, to je bio vesti, valjda, da li su 8 sati vesti bile, neću sad, nije ni to bitno na kraju krajeva, i ulazimo unutra i kako sam ušao unutra, kaže, samo sam ovo čuo, Ostojić je doživotno diskvalifikovan. I ja, šta je sad ovo? Nema nikakve krivice. I ja kažem, ljudi, evo, ja sam doživotno, dajte da se vratim nazad. Oni mene u kola, vrate me nazad u Beograd. I on ta afera izbio, ovo, ono, i kazne me godinu dana. Kaznu od godinu dana neigranja fudbala iskoristio je da odsluži vojni rok. Kako ja to znao, kako sam posle čuo, pokojni Ćosić, naš generalni sekretar, rekao je meni ovako, Stevo, kaže, da sam ja bio u Beogradu, do toga ne bi došlo. On je bio inostranac, nije bio ovde. A on je bio u tom trenutku generalni sekretar Fudbalskog saveza Jugoslavije. I to, a svađa je bila između Fudbalskog saveza Srbije i Fudbalskog saveza Jugoslavije. I to je istina. I oni su preko mene lomili koplje.
da bi oni, verovatno sad ja ne znam tu situaciju koja je bila, da bi oni rešili neke stvari u tom jugoslovenskom futbolu, verovatno, ili između njih neke stvari. Ja sad ne ulazim u to, jer nepoznato mi je. I on je to odjednom afera, novinari uhvatili ovo, ono, gotovo. On je futbolski savez morao da me kazni, normalno, kad je takav frka bila oko tog mog prelaska. I ok, to tako izbilo. Otišao sam u vojsku. Ekipa čiji je predvodnik na terenu bio iznedrila je veliki broj fantastičnih igrača. Ja mislim, neću pogrešiti ako za sam sebe stavim među te ljude. Ja mislim da volim ljudi. Nisam se plašio ničega. Kad kažem nisam se plašio ničega, mislim oko tima. Da neću igrati ovom, verovao sam u svoje kvalitete. Pružao sam šansu svim mladim igračima, sam ja u toj generaciji bio najstariji. I nikad ja nisam vikao na igrača da sam uradio neke stvari, ne znam šta. Jer ja sam njih primio, ne oni mene. Jer sam ja u toj generaciji bio najstariji. I u tom trenutku sam ja bio jedan od... To ne verujem da će se naljutiti. U tom trenutku sam bio najinteresantniji igrač u Jugoslaviji. Jedan od najinteresantnijih igrača u Jugoslaviji. I sad, a ovo su sve bili mlađi od mene 4-5 godina. I to znate kako to ide. Kad se neko probije, kad je ovo, on je tu dok je tu. Kad ode, on se probije, onaj mlađi. Znači, oni su mene poštovali, a još su me više, ja mislim, poštovali zbog toga što sam im ja pomagao. Ja nisam bio ono da bio sam veliki druga sa njima. Poštovao sam te mlade ljude. Verovao sam u njihov talenat. I pokazali su to. I to moje strpljenje sa njima i njihovo strpljenje sa mnom. Stvorili smo jednu ekipu gde je isplivao ovaj Dragan Đajić, koji je bio naš najbolji igrač. I to nema nikakve dileme. Sigurno i svi ovi ostali, da ih ne nabrajam. Među njima i Ačimović, Pavlović, Čekiratović, Ruski, Lazarević, Antonijević pokojni, Žika Jeftić, Đurić. To su sve fenomenalni igrači bili. Stvorila se jedna generacija. Normalno je, zahvaljujući Miljanu, ali zahvaljujući i svi tim igračima koji su bili izuzetni, uklopili smo se i pružali smo jedno 4-5 godina i stvarali velike rezultate sa Crvenom zvezdom. Odlična atmosfera vladala je u toj ekipi Crvene zvezde. Blizak sam bio sa svima, a najbliži sam bio sa Đorićem i Draganom Đajićem. To je ta trojka bila, uvek smo bili zajedno, uvek smo išli zajedno. U pobedi od 7:0 nad ekipom Bora, kojom su crveno-beli osvojili kup Jugoslavije 1968. godine, Ostojić je postigao čak 3 pogotka. Pamtim tu utakmicu zbog toga. Crvena zvezda u tom trenutku je bila najbolji tim i bila je bolja od Bora, pa vidi se i po rezultatu 7-1. Mislim, dao sam ja neke druge golove koji su veoma bitni i mnogo značajnije nego 3 gola protiv u svu poštovanje Bora. Ne želim da ih pocenim. Sigurno mi je drago i tada bilo da sam u finalu Jugoslovenskog kupa postigao 3 gola. 3 gola postigao je u rekordnoj pobedi Crvene zvezde nad večitim rivalom od 6:1. To je bilo borba do zadnje kapi krvi na terenu. A u privatnom životu ja mislim da smo bili izuzetni prijatelji. To je utakmica bila veoma dobra. Pa ja sam, mislim, u prvih 10-15 minuta dao prvi i drugi gol. Čini mi se. Ili 20, otko znam. Utakmica, ako se ja dobro sećam, po kiši je bila. Pun stadion. To je najveća pobjeda Crvene zvezde u derbijima. Navijanje i podrška sa tribina su nešto najlepše što pamti iz igračkih dana. Fenomenalno. To, pa, ja mislim da ne znam da li će toga biti, ali ja bih voleo. To je nešto najlepše u svojoj karijeri. To te nose levo, desno, naprijed, nazad.
to je strašno, cijela publika uđe u teren. I mogu da vam kažem sljedeće, stvarno je igrati u Crvenoj zvezdi i doživjeti ono što su doživjeli generacije kad te bodri 100.000 gledalaca, pa šta ćete lepše? I još kad pobjedite. To je nešto, pa to je nešto neopisivo, nemam reči da vam opišem koji je to osjećaj. Jednu od najboljih partija u karijeri pružio je u prvom meču polufinala Kupa šampiona protiv Panathinaikosa, koju je Crvena zvezda dobila rezultatom 4:1. Nažalost, ta prednost nije materializowana u revanš meču. Teško mi je o toj utakmici razgovor. Znate o čemu se radi? Kad se tako odigra i kad je takav rezultat protiv ekipe u polufinalu u Evropskom šampionatu, mogu se kaže da je najbolje. Nije, imao sam i boljih utakmica. Samo da sad ne ulazim u to, to je sad problem druge vrste. Ali, veoma je teško da se sećam te utakmice. Ne samo za sebe, što sam dao 3 gola i što sam bio jedan od glavnih aktera te 2 utakmice, već za celu generaciju. To je najteži trenutak te generacije moje. Šta se to desilo? Svašta, priča koliko hoćete. Priča koliko hoćete. Pa ko će na takvoj utakmici nešto da uradi da ne ode u finale? Da ne pričam sad neke gluposti. Svašta je tu bilo. Ko je kriv u to, ja neću da ulazim. Bilo je različitih teorija, zavera, otko znam šta sve. Ali samo ću vam ispričati jedno. Što je istinito. Pre odlaska u Atinu. Pa ceo klub, da ne kažem, cela Jugoslavija bila noga. I pričala se sledeće. Ići ćemo, vodit ćemo naše kuvare, uzet ćemo avion, sletet ćemo u Skoplje, sutra dan, direktno ćemo iz Skoplja ići za Atinu avionom i ćemo da igramo tu utakmicu. Ništa se od toga nije ostvarilo. E sad izvadite vi zaključak iz toga. Znači, spremali smo se maksimalno da odigramo tu utakmicu, a imali smo jedan, po meni, nedostižan rezultat. Ispalo je sasvim drugačije. Šta je tu sve bilo? Ko je tu učestvovao? Da li je učestvovao? Da li? Ja stvarno ne bi znao odgovor. A ko bi to takvu utakmicu igrao i da ne ode u finale Evropsko prvenstvo. I to u Londonu igra. Protiv Ajaxa. Koji je u tom trenutku, ja potpisujem, bio slabiji od nas. Sigurno. Vrlo loši uslovi dočekali su fudbalere Zvezde na revanšu u Atini. Mi smo igrali na nekom kamenitom, to sitno kamenje na terenu. To je prašina, to je strašno. To avioni sletali, izlazili neke dame iz ovoga. To je bilo bacanje nekih vodenih na teren. Sudija ti ne da da pređeš pola igrališta. Pa mogu slobodno sad da kažem, ne igram fudbal više. Ja mislim da smo i dali gol da sudija ne bi priznao. Ja lično mislim. Nek me osudi ko hoće. Ali na toj utakmici da je Crvena zvezda dala gol, ne bi bio priznat. Takav sam osjećaj imao. Pa ja sam dobio udarce posle utakmice. Ja sam imao 3 matice u nepoleđima. I kažem, veoma, ne samo meni, ja mislim celoj generacije, to je najteži udarac koji postoji. Da si na pragu finala evropskog prvenstva i da ne udeš. Verujte mi, nema tih para da ti neko da ne odigraš utakmicu,
da ne bi otišao u finale. Nema. Ja verujem u sve te momke koji su sa mnom igrali fudbal. Nakon igranja u dva inostrana kluba, Ostojić je bio vrlo blizu povratka u Crvenu zvezdu. Ja sam došao 73. godine, sam se vratio iz Fenerbahče. Ja sam igrao u dva kluba. Igrao sam u Monaku, igrao sam u Fenerbahče. U Monaku sam bio blizu godinu dana, pa me Zvezda vratila da igram kup šampiona, ono što sam igrao. I posle toga sam otišao u Fenerbahče. I vraćam se nazad i Tanja moja, supruga i ja se vraćamo i u Pirotu Zvezda na pripremama. I ja kolima nailazim kad moje kolege prelaze ulicu i idu na trening. I zaustavim ja kola, dođe Miljan ovo i kaže Miljan mene ovako Stevo, kaže pravac, kaže u Zvezdu i potpiši ugovor. I ja Miljanu kažem ok. I ja se vratim nazad i oni se vrati sa priprema i Miljan kaže šta je Stevo, nećeš, pa rekao znate šta je Miljane. Pa ja sam stariji od ovih pižone počeo da igram. Kažem, ajte da ja odigram sada ove pripremne utakmice i ovo idem s vama u Španiju na utakmice igrišta. Ja ne znam kako se zove to mesto gde je bila, Brazilci neki bili, Španci, bili smo na turneji i da idem, rekao, tu turneju i da odigram te utakmice. To je bilo nešto, ono, prvaci. Prvaci Jugoslavije su igrali između sebe za vreme između jednog prvenstva. I tu igram sa Pižonom, drugo poluvreme ja uđem i 0-0 bude i pobedimo 2-0 Dinama u Zagrebu i Pižon da oba gola valjda. I tu se odjednom Pižon postao igrač i ovo. I odem ja s njima na turneji dole i kažem ja to Miljanu i krenem ja s njima i sa Vladimirom Markovićem odem dole u Laku Runju. I sad to da ne pišem, trebao sam u Laku Runju da potpišem, nisam potpisao ugovor u Laku Runju i vratimo se nazad u Beograd. I Miljan kaže, ajde ste, evo ostane, ba još godinu dana, ja kažem, neću. I onda sam, nisam teo da potpišem, ja sam rekao ovo što sam rekao malo pre. Da sam stariji od ovih, od Pižona sam stariji 14 godina. Ja sam 41. od Pižona 55. I rekao, neće, to su mladi ljudi, da ja sad s njima igram. Nakon igračke karijere opredelio se za trenerski poziv. Bio je pomoćnik Branka Stankovića u vreme kada je Zvezda stigla do finala Kupa UEFA 1979. godine, a strateg prvog tima crveno-belih postao je tri sezone kasnije. Teže kao trener. Kao igrač to dođe, prođe i ovo, a ovo ne. Ovo je veoma, ovo je, kako da vam kažem, ovo je mnogo ozbiljniji rad kao trener. I zato, evo, već na to, sad na početku, bi molio sve da štitimo naše trenere. Pa ne može trener da radi ako ga napadamo. Njemu treba dozvoliti pravi rad. Crvena zvezda je veliki klub. Ako ne dopustite slobodu treneru, ako mu se mešate u njegov rad, on ne može da stvori ekipu. O Stankoviću sve najlepše. I kao čovjeku, i kao treneru, i kao igraču. Pokojna Vera, pošto je i supruga mu umrla, pokojna Vera mojoj ženi rekla ovako. Sofija rekao, kako ova dvojica mogu da se slože? I Stanković je bio one čvrste ruke i a i ja isto. I Veri nije, ona nije mogla da shvati kada je i mene upoznala, da on i ja smo mogli da sarađujemo. I da vam kažete, Stanković je prvi pola godine, verovatno me, ja o tome nisam s njim ni razgovarao, gledao, ispitivao, video, ovo, ono, i posle pola godine, ja sam sve radio pod njegovom komandom. Sve.
on je radio samo kondiciju. Sve ovo ostalo što tiče lopte, to je Stevo Ostojić radio. Ali u dogovoru s njim. On je sve znao šta ću ja da radim, dogovarali smo se i dao mi je Stanković punu slobodu u radu. Punu slobodu. I ja mislim, zbog te slobode i mene kao čoveka, da sada ne... Poštovao sam Stankovića, ja kad sam vidio koju on meni slobodu dao, i ja sam to sasvim drugačije radio. I on sam imao, kako da, nisam strahovao od ničega, mogu sam da povratim poteze, ja lično sam. Stanković je stao iza mene. I bilo šta da sam ja uradio, Stanković je uvijek stao iza mene. Tako da sam ja, kažem, izuzetnu saradnju Stanković imao sa mnom. Ja sam verovao u njega, a i ovo mogu da vam kažem, ja sam bio treći sin. I nakon više od 50 godina sa istom strašću bodri svoj klub i ponosi se svakom pobedom. A ja se ponosim i današnjim rezultatima Crvene zvezde. A kamoli rezultatima gde sam ja učestvovao. Znači, Crvena zvezda je nešto sam ja igrao i što sam ja 50 godina ovo. U jednom trenutku bio jedan od najjačih, najboljih, najkvalitetnijih klubova u Evropi i u svetu. I zato kažem, i zato ponovo sada ponavljam, za ove mlade momke, Crvena zvezda i danas veliki klub. I želim da ovi mladi momci povrate taj ugled Crvene zvezde. I to mi je najveća želja.